Polovina avgusta je vreme kada se u mnogim kućama već osjeća miris kuvanog paradajza i to je nešto od čega domaćice obično počinju pripremu zimnice. Poslednjih godina mnogi kupuju već pripremljen sok od paradajza, što je velika ušteda na vremenu koje je potrebno za pripremu. Pre puno godina ja sam si sama pravila paradajz, mlela, sve kuvala, sad mi je brže i jednostavnije od njih kupujem. Godinama zadovoljna sam paradajz, što kaže i tako. Deca nose se u Slovačku, mamin paradajz kuvani i sin i ćerka domaći i mogu vam reći da je super paradajz, super. Malo se prokuva, sad 2-3 prsta da izvri i onda je gust, lepi. Za proizvođače ovih dana pune su ruke posla, jer tokom jedne sezone proizvedu se ogromne količine paradajza i soka, no ipak iz poljoprivrednog gazdinstva Savić navode da je ove godine suša uništila veliki deo zasada paradajza. Mi imamo naše domaće gazdinstvo i sad smo ovdje plastenike aktivirali, a i ovako imamo 4 jutra sadimo paradajz. Mogu da vam kažem, rod je podbacio jedno najmanje 40% zbog jakih suša i jako mi imamo ovoga naše bunare i navodnjavamo, ali to nije dovoljno za tu toliku vrućinu. Ali sve u svemu je paradajz koji je rodio u kvalitetu. Porodica Savić već više od 25 godina snabdeva Staropazovčane svežim sokom, a ove godine cena je 80 dinara po litri, koliko košta i svež neprerađen paradajz. U dve vode. U prvoj vodi peremo, stavljamo, čistimo ovo, izbacujemo ovo zeleno i koren i onda stavljamo u drugu vodu gdje se opet pere i posle se stavlja na mlevenje. I šta dalje, kako onda to posle ide? Posle iz tog suda sipam ljudima u balone, u kante i tako. Šta ljudi kažu, su zadovoljni? Gotov proizvod i žene su zadovoljne, olakšali smo im posao. Dođu samo stave kući da se kuva i to je to. Kuvani paradajz je nezaobilazna namirnica u kuhinji jer nam koristi za pripremu raznih jela. Odličan je kao sos za špageti ili makarone, ali će vam fino poslužiti i za pripremu ukusnih ćufti. Možete ga piti kao sok uz neki od obroka ili zasebno jer odlično okrepljuje organizam i hrani ga potrebnim nutrijentima.